Pa prezadovoljan sam, znači sami tim ova godina je počela dobro, da kažemo. Kao što je rekla Nada Petronić, učestvovali smo na svetskom kupu u Budimpešti, gde smo osvojili srebrnu medalju, gde nam je maltene dva poena hvalilo da budemo i prvaci, to jest Nada. Posle toga su Nada, Magdalena i Dimi učestvovali na raznim evropskim kupovima gde su doneli zlatne medalje i zlatna odličja. Kasnije to, u poslednje vreme, znači, napomenuo bi da se broj takmičara i povećao. Takođe bi napomenuo evropsko prvenstvo u Budvi koje se nedavno održalo, gde je Nada Petrović postala prvak Evrope i Magdalena Luković takođe u dve različite discipline, Nada u low kicku, a Magdalena u K1. I evo, posle toga svih tih uspeha na međunarodnoj sceni, da kažem, eto, ovu godinu smo zvaničili sa tim balkanskim prvenstvom koje se već 6 godina za redom održava u Nišu, gde smo stvorili velike rezultate.